Marko, Filip, Ana. Da, Ana je bila fina. Fina, fin. Fin, ne fin, fina. Fin, fina. Pa jedva da ima nefine dece. Ko bi to mogao biti? Smicalica i poslastica. Ne ličiš na sebe, Jack. Nimalo. Nije li ovo divno? Ne može biti bolje. Ali ti si kralj bundeva. Ne više. Osjećam se mnogo bolje ovako. Jack, znam da misliš da nešto nedostaje, Jao. ali... Izvini. U pravu si. Nešto nedostaje. Ali šta? Imam bradu, odelo, odeću i... Jack! Uhvatili smo ga! Ovoga puta zaista jesmo. Ogroman je Jack! I težak. Pustite me! Deda Mraz. Lično. Počastvovan sam. Šta? Jel on tu ima ruke, a ne kandže? Gde sam to ja? Iznenađeni ste, zar ne? Znao sam da ćete biti. Ove godine će vaše brige biti naše brige. Šta koji? Neka vam ovo bude odmor. Uživajte. Zaslužili ste. Mora biti neka greška. Udobno ga smestite. Samo malo. Pa da, to je ono što nedostaje. Ali... Hvala. Ne može to tako. Čekaj bre, kuda sad idemo? Ne čekaj. Gore je nego što sam mislila. Mnogo gore. Znam. Ja? Na odmoru? Za Božić? Gde ga vodimo? Gde? U Vugi Bugi, naravno, nema udobnijeg mesta na čitavom svijetu, a Jack je rekao da mu bude udobno. Da, jeste. Jeste li vi čuli za mir? Ili slobodnu volju? Ovo će ga zaustaviti. Kakva radost što znam koliko ćemo toga imati zajedničkog. Vodit ćemo razgovore, razne razgovore. Ne radite ovo! Nevoljela deca ne dobijaju poklone! Mislim da je predebeo. Nije debeo, ako može niz ođak, može i ovde.